Ovo se sloglo nešto. Zove ga. Pitaš, nije ti se. Ajde, ja mi smijem. Gdje, dobro. Assalamu alaikum. Esavdik. Assalamu. Hajde. Čovjek smo bilo, onaj mi viče, hajde nije to hoće koje gura, da sam malče, izvini, hađe, ajde van da neće staviti. Gdje smara kon tražite? Hoće. A ti si na namazu limu? Čekaj boja, kad je on meni vratio pare, ja uzmem ono i obrišem njegova mater, kijem bavila. Pa izvini, samo ovim te, vani s jedne limun, s jedne jabuka, kako si rekao? Sirće jabuka. Sirće od jabuke, a van limun, jel da? I u tepu. I ti si obrisao, jel da? Jo, ako ti rekao s ovom ruku, ti samo ovdje. Hoće od tebe viće, onaj udari kao je hađuk snaga, kao je bilo, kao je plehova po ovoj šumari. On kao je heti, je li Boga to bilo? Evo ti sebe, budalo. Bilo životom mi, dobro, djeca, ne vjerujem. Ja, hoću bogati sabur. Snimam ja sabur, šta me snimam? Sabur! Sabur, primanje me. Sabur! Prima meni, jel? Gledaj malo. Čovjek je strašno. I on tako, jel, ode, jel? Stiče njega siklu hađeja. Jel tako? Pripio, bat prije. Fasbir ala maje kolune. Ve ljuha djemila. Budi stretići rade. Allah što kažu. To će on kaže, pusti me. Ja kajem kako nije Boga stvar, ti si ipak stariji od njega, razumiješ? Da on hađi u potkripi. Kužiš? Kako ga nije Boga stvar? Ma čujna, Neće smata, da? Meni onaj više bradik, onaj išao s kolima. Kaj on plehova hađiju pošađa, gluho bilo se strvoka, pa rekao, volešljiv čovjek i on. Kad doće od novačka? A ne vereš ti, šeitan je šeitan. Treba čuvat se. Allah sam kaj, čuvaj se. Nije isti ništa prijavio. Šta ću ja sam ja sam rekao, sabur, Bog sam rekao. Sabura, ja, doće, što mali. Tebe Bog čuva hađa, stiče njega siklu. Po mačku da je na putu. Allah je mare, polak. Pusti me, izvađem telefon.